danas ispred krama Vaskrsenja Hristovoga u Valjevu. Upravo su me pustili iz Valjevskog kapedoma. Vidjeli ste jednu tugu, ne tugu što je bilo neko hapšenje i gnjavljenje ceo dan od jutra su 7 sati do sat, nego tugu zbog svih ovih dešavanja, mlitavosti, nebrige, bezosjećajnosti i svega ovoga što nas okružuje. Prošle subote sam najavio da na Litiji zabranjenoj 381. da bi najbolje bilo da se skupimo u crkvu Svetog Marka, jer to je u centru grada, na dan parade, dok su svi ostali koji su prošle godine glumili one Litije performanse pred paradu, sve u dogovoru sa Vučićem, kome je odgovaralo da smanji intenzitet prošlogodišnje parade, i na kraju niko od njih nije tri puta pozvao uopšte da se taj dan izađe i da se zabrani parada masovnim izlaskom naroda. Ove godine su odglumili nešto sasvim drugo. Uvređene pedere od prošle godine, koje je Hill u dogovoru s Vučićem malo korigovao i smanjio im obim njihovog satanističkog paradiranja. Ove godine je očigledno bilo projekat da oni prođu bezbolno, da se niko ne buni, niko ništa postavlja pitanje nije. Lažne dve litijice su napravljene dve nedelje i samu nedelju pred početak. Niko nije smeo da kaže da se izađe od javnih ličnosti u dan kada oni marširaju, što je bilo danas. Tako da, znao sam da će policija da izmišlja svašta, ali kao neki trag javne ličnosti, neka minorna ličnost, sam morao da negde, i ovako nas malo ima, još ako ne pozoveš konkretno gde da se dođe, onda ne dođe niko. I išao sam na to da dođemo u crkvu Svetog Marka, međutim, zbog naše kilavosti ujutru, niti ja koga mogu da obavestim telefonom tada, jer policija sve prisluškuje, niti se ko seti od naših da dođe ujutru da me pita jel treba šta, da vidimo kako ćemo da izađemo, jer glavni problem je to kako izaći na ulicu, jer dok se ne skupi većina, policija onda trenira strogoću. Tako da, ujutru 7, brat David me dovezao kolima, ja sam uzeo krst i barijake zajedno sa krstom i izašao prema crkvi Svetog Marka od bulevara ka crkvi, ima tih 150 metara. I odmah su me okolili, sad bilo je dve varijante, ili da me uhapse pre početka liturgije, pre ulaska u crkvu, gde sam krenuo sam, ili posle, kada se narod skupi na liturgiji. Oni su izabrali pre i zato sam bio ubeđen, čim me hapse pre liturgije, znači da je već stvar od onih mojih ranijih neplaćenih kazni, jer ja znam da imam 75.000 jednu kaznu u Valjevu za navodno vređenje policije, gde sam pitao komandira policije da li je debil, jer mi je prvo jurio da me uhapsi, sa tri strane su me jurili, ja sam uspeo nekako da potrčim do naroda. I kad sam ušao u grupu, onda su se pravili prvo fini, a posle toga su mi tražili ličnu kartu. Rekao, ličnu kartu ne može da dobijete, rekao, jel niste vi debili, malo pre me jurite, znate ko sam, a sad kad sam ušao među narod, sad ne znate ko sam i treba vam ličnu kartu. Rekao, ne dam ličnu kartu, i pitao sam ih da li je taj komandir debil ili da li je razuman. I sad je on našao još 15 uvređenih kolega i presudili su nam dvojici braće, Aci i iz Mionice, Bože, stava mi mozak skroz. Oprostit će mi, brat. Njih dvojici smo skupili po 54.000 pa smo platili, a moju nisam htio da plaćam i tako ona stoji. Ja sam uvek držao u džepu tih 75.000 kad me budu kidnapovali da imam da se izvadim.
I ovaj, tako da sam za to imao, međutim sad su izmislili još neki 30, tako da je bilo sve skupa, jedva smo se nategli na 105 da izađem, pravo su me vozili, držali su me u Voždovcu do nekih 2-3 sata, a ekipi iz Valjeva koja je trebala da me vozi u Valjevo, KP Dom, navodno na odsluživanje 2 mjeseca kazne, su rekli u Valjevu da ne kreću po mene u Voždovac pre 3 sata jer očigledno im je bio problem da ne dođu, da me ne dovezu u Valjevo ranije pa da ja ne stignem da se vratim protiv parade. Tako da su sve u dogovoru i onda su smislili tu priču da te kazne koje nisam platio i eto, to je bilo do malo pre aktivno. Sad sam izašao pre nepunih pola sata i to je bilo povuci potegni jer odvedu te tamo, već te prime tamo, ovaj, već ti oduzimaju stvari, pretresaju te, hoće da te smeste i ti sad treba da probaš da uplatiš to na vreme, tako da je da su uspjeli ovi naši da to izvedu. Šta sam još te da kažem? Žao mi je što kada nas je malo, malo nas je, ali je zanimljiva stvar, bez obzira što mi je žao što nas je malo, koliko se ovi plaše, koje su to nebulozne priče, koliko njima smeta. Jutro sam imao plan sa megafonom, znači druga stvar bio im je ovaj novi Hillov neki poslanik iz Ohaja, pa su se uzrujali da ne bude slučajno kao prošle godine kad sam i bez megafona uspio da zbunim brdo mladih oficira koji su isto pravili pred paradu pedera ovu promociju kadeta, pa sam da ne bi opet pričao hiljadama policije koliki su izdajnici, kolika je prevara, koliki je genocid nad srpskim narodom koji se sprovodi dok se oni prave, hvataju sitne kriminalce, a rade za krupne. Znači, bukvalno im sređuju konkurenciju. Tako da, ovaj, sve to jeste tužno što nas nema i stvarno, ali je nevjerovatna stvar koliko se oni plaše i da ovaj, bez obzira što umišljaju od sitnice, umišljaju ogroman problem. I treba. Svako ko radi za đavola treba se plaši. Gospod pomaže onima koji svedoče istinu njegovu. On je sam istina. Bez Hrista i evanđelja njegovoga ne bi znali ništa ni da kažemo. Bez svetih otaca sve ove godine. Tako da, kažem, videli ste sve u jednom danu. Znači, da je policija se prvi put ove godine usudila da me privede i pre početka protesta, ovo je pre početka protesta, jer su se setili neki kazni koje nisam platio i da im to bude povod. Bili su jako uzrujani zbog, kažem, gosta toga iz Ohaja i zbog samih pedera koji su prošle godine bili dosta suženoga, sužene izvedbe, kako bi rekli Kroati, parade pedera. Tako da su ove godine očigledno planirali u punoj snazi da ih sprovedu uz apsolutnu kontrolu, bez bilo kakve pobune. I jedini ko je pozvao, ja sam pozvao Crkvu Svetog Marka i niko od ovih vajni patriota se nije pridružio. Samo su neki sa Facebooka, verski foliranti, pozvali u 3 na trek. Nek se sami zapitaju koji su. I to je sramota. Znači, šta ćeš u 3 kasno, ko će te pustiti na trg, a trg je van, skroz na drugom kraju trase pedera, van priče. A ovdje imaš, video si, a ti momci su koji su to pozivali, vidjeli su da smo mi pozvali Crkvu Svetog Marka, nije da nisu znali. I svi se prema blesaju. Prema tome, i na malo se vidi. Svi su čutali, a i ono malo što je progovorilo, zvalo je na drugi kraj grada i eto, opet ove godine. Nikakve utehe nema od hapšenja, niti je to bio cilj, niti to ikad planiramo, ali ovo je nevjerovatno koliko je ova policija
uzurpirala sve sfere javnog života uz pomoć ove satanske okupacijone politike i vlasti i opozicije i svi bandi, i koliko se oni prezaju da sve bude idealno pokriveno, mirno, pokoreno, podavljeno, potamanjeno, da se niko živ ne javi, da ništa ne blesne, da im ništa ne pokvari scenu. I eto, to je to. Kažem, mislio sam da će ostati do utorka, srede, ali smo uspjeli nekako večeras u posljednjem trenutku da platimo te kazne. Mnogo puta se zapitam da li uopšte da plaćam ove kazne ili da ode na 2 mjeseca. Kakva je korist od nas kada ovako malo? Nas kad god treba, bude nas jako malo. Ali s druge strane, dva brata koja su mi upravo za to dala, upravo mi ne daju da idem u pritvor, zbog njih sam to i platio. I imam sutra, hvala Bogu, neko važno venčanje. Baš bi mi bilo tužno da sam bio u pritvoru, ali eto, desilo se kako se desilo. Ne znam šta da kažem, niti nikoga na dan de, najviše sam malko ljut i na naše. Niko da dođe ujutru da me pita, taj dan nema tih dana razgovora telefonom, ne javljam se na telefon. Ako hoćeš nešto pomogneš, dođi brate ujutru taj dan u 5, 6, 7 sati da me nešto pita, da ima šta treba. Ako se izlazi i pustite me samog da izađem, ili nas dvoje, troje, oni, policija odmah reaguje dok je malo i agresivni su. Tako da eto, šta god da je bilo, bilo, ja ne znam, sem naših, da li je iko više u Beogradu izašao. Vidim da su ova naša braća i sestri bila kod pošte. Daj Bože da su bili na drugim mjestima, ali koliko sam ja čuo, ove godine je prošlo kako je prošlo. Ispade da ja moram da budem uhapšen, ali kažem, policija je procenila da im se ne isplati, da im sada opet zbunim i smutim par stotina policajaca i par stotina mladi oficira sa sve Ohajom i Vučićem Šiptarom. I Akakijevi, ti koji su bili, rekao sam da se sklone od nas i da su oni u raskolu i da sa njima nemam ništa. Vidim da neko piše komentar, dobro ste to pomenuli. I ovi okupacijne vlasti jedva čekaju da nas i mene prišiju tom raskolu, sa njima nema ništa. Kao što ne mogu sa muslimanima da se borim protiv papista, niti sa jevrejima protiv muslimana, znači tu priča nema. Znači mi pravoslavni znamo šta je borba, Hristos Bog naš, i Gospod, sam istina, i život, i put, i on nas je naučio preko svetih otaca šta je briga za crkvu, šta je briga da je ono malo od ove lađe, urušene lađe crkve srpske, da se sačuva, a ne i to da se razvali, svako da otplovi sa svojom daščicom negde, misleći da Bogu službu čini i da je ovo neka elita duhovna i koje kakve gluposti. Eto. Ne znam što da vam kažem više, uglavnom, eto nas, ove kazne, ja ne znam više, ja mislim da smo glavni financijeri policije u zadnje vrijeme, ovo, sve što imamo, sve ode na policiju, još ima kazni, to ne zna se, u Valjevu ja ne znam još šta je ostalo, pojma nemam, jer se ne javljam na sud. Također litije nas tuže, šta će s time biti, znači baš su krenuli da nas malo trajnije zadrže u ovaj Padinskoj skeli ili u ovom Valjevskom kapedomu, više ima razni varijanti. Ali, hvala Bogu na svemu, uglavnom, ničija do zore nije gorela, tako da ovo zlo se baš naduvalo, a naše je da budemo sa Hristom koji je put, istina, život, sa Gospodom koji nas je sve stvorio, sa Hristom bez koga nema spasenja, bez sina, ko ne veruje sina, ni oca nema, njemu ni otac ne pomaže, prema tome spasenja bez Gospoda našega nema, a Gospod je rekao preko svetih otaca naših pravoslavnih kako i da se borimo i kako da živimo. Tako da grešni smo, nedostojni, ali trudimo se da to popravimo, da se ono što je ostalo od crkve srpske spase,
Ono što je ostalo pod udarima komunista i ovih novih licemera, lažne pobožnosti koji su nas nastavili ovu okupaciju. Tako da, eto, s Božijom pomoću vidimo se na sljedećoj litiji u subotu. Zabranjena, ići ćemo do kraja, nemamo kod. Verom i nadom na Gospoda da Gospod učini ono što mi ne možemo i ne znamo, i da Gospod za nas pobedi i pobedit će, ako budemo, kažem, u veri i ako budemo milostivi i saosećeni i požrtvovani jedni za druge. Molitvom, ispovešću, pričešćem i svim svetim tajnama crkve, svete, Božije i srpske i sve pravoslavne svih naroda, tako nam Gospod Bog pomagao. Amin, Bože daj. I eto, s Bogom, pa se vidimo na litijama koje ne smiju ćutati, jer laž i teror se razbijaju samo milošću. Božjoma milost zavisi od vere nas, pravoslavnih, od vere i od dela. Amin, Bože daj, svaku vam dobro želim i Hristos vaskrse. Sreća nedeljni praznik.